Vikice! Vikice, a? E pa stiže, Vikice. Vikice, dušo, izađi! Viki! Jo! Bila je tam li? Tražiš nekog manijača, a? Violeta! Hoćeš da se sam skloniš ili da se sklonim ja zajedno sa tim karantinom? Što? Ti smeta možda? Šta bre što? Deraš mi se tu ko magarac. Što ćeš? Udri Bruce Lee, pritaj Bruce Lee, pobigi svi. Ne daj niko da preživi od ovio. Ovde si došao da mi se dereš, a? Ovde si došao da mi se dereš. Gorane! Jebote! Gorane, kretenu! Sad ćeš ti da vidiš kakav sam, jeli? Tako, tako! Samo tako! Uzmi ga sad, sad opet uzmaći! Šta ćeš mi, drži me budal? Ne mogu da gledam seriju od njega, dere mi se celu noć! Znate šta, gospođo, jedite govnu! Pričate o španskoj seriji, a dečko leži na betonu. Rane, bit ću te majke. Mami, jebemo. Što ti bre pička ti materina? Ti ćeš meni da kažeš. Ti meni jebeš, mami. Ti nisi normalan. Pa ti nisi normalan. Pa jebat ću ti mater.